minuta. Koliko ima još, Zorane? Guto, koliko je sati? 54. Neće suši bandero, jebiš. A idi bro, kurac, jebote, na mesti. Divi ga pred sobom kako beži. Zorane, na mesti, bre, vatromet, jebote. Kad se oslupao. Aj, kurac. Dobro je, bre, bati jednu neko... Kad pukne neku u banderu, brati luzeru. Ovo je ću srveno, do svaki slučaj. Ovo je dobra bila. Pa pali. Daj taj srednji. Daj srednji. Ludilo. Guto, šta ti misliš, e? I to su ti sve stariji ljudi. Gde ćeš, Zoki? Dobar! Čorak! A ko će sad ide opet da ga upali? Sad ga prevrce, ej! Daj ovoj srednji! Sad ga prevrce, srle! Ma direktno ga upali, bre, Petrović! Ha, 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 ha.
Bezi! Petroviću! Vidi ovog pelicu, sisu, gde se je kao ovdje.